možeš da štediš taj motor. Mislim, to su neke stvari koje mora da bude vozač svestan. Nije samo sebi, gas. To bi svi znali, svi bi pobeđivali. Pa to u principu to što se tiče, znači mora da bude kompletna ekipa, to su već ispričali, mora da se ugodi milion stvari od sreće, od volje, od želje. Znaš, mi nekada mi imamo uvijek volju da vozimo, ali milion je stvari tu za koje možeš da imaš volju u tom trenutku da bi ti otišao iz voza. Znači, nekad mi se ne ustaje u 6 sati da pođem, nekad mi se ne montira prikolica, ne vezuje mi se španeri. Ne odbacuje mi se alat, ne izbacuje mi se alat, ima tu stvari koje ti moraš da uradiš i kad imaš volju, kad nemaš volju da bi... Ali kad dođe trenutak... To ti zameni sve, znači kad ti sudija makne ispred tebe, tebi to, znači sve drugo, sve to ti bude zanemarljivo u odnosu na taj trenutak u kom se tad nalaziš ti sa vozilom, sa suvozačem, sve druge brige, sad se ja ponavljam i citiram, sve druge brige ti se samo ne stanu. Znači, zablede u tom trenutku kad voziš... Postoji staza, mapa, vozilo... Da, znači, sve ti je to tad jedino bitno. Znači, čuješ u te trenutku svoje misle, ne čuješ suvozače, ako hoćeš da ti kaže. Dovoljno glasan. Dovoljno glasan, jako dobra komunikacija. I, znači, slušaš auto, srodiš se s tim autom i tad u tom trenutku taj auto može da traje i samo ako si ti sa njime u toj nekoj vezi to može da traje. Mislim, ljudi će da pokvare šinu, znaš, ako ne znaš šta da radi s tom šinom. A šinu da ne radiraš ništa, ona će da traje 200 godina. Znači, to mora da se jednostavno izbalansira. Sa svakim autom je tako, ne samo znači, sa tim projektom vozilima i u saobraćaju inače. Znači, ti moraš da znaš šta radiš da bi to nešto trajalo. Mislim, to je isto kao kad neko zna da koristi veš mašinu da bi mu trajala duže. Neko zna da loži kotva mu traje duže. Znači, ja ne znam, mi ne zanima, ali ovo znam. To je jasna stvar. Ajde još jedno za kraj na tu temu, pa da se vratimo na sezonu i na ostale ekipe koje su učestvovali. Koliko je porodici i prijateljama bilo žao što je otišao? Pa, recimo, sestri je bilo, ona još uvijek mi nije baš, još nismo dobri. Jebi ga, to su sad stvari, ljudi su navikli i na taj auto i ne samo na taj auto. Ja sam. Pa, znaš kako, taj auto kao auto i kao i svaki drugi auto gomila lima, znaš. Ta satnica o kojoj baš pričamo, koju spominjemo, taj deo svih nas koji je uložen u taj auto, za to bude ljudima krivo, znaš. Zato što ne znam koliko sam propustio večeri sa devojkom, sa društvom, za rođendane zbog tog auta. To što si propustio, to je ono što te sa tim autom veže. A mislim, taj limit, to sve, ti si svakoj sekundi u terenu, ti je ceo taj auto faktički u ulogu. Znaš šta znači u ulogu? Znači da on može svakom trenutku se zapali, izgori ispred tura i da njega nema ništa. To ne sme da ti bude krivo i ne sme da se vezuješ za te neke stvari. Sve to pegla, pali, preko menja, znaš. Ali eto, kažem ti, ta satnica, to vreme, ta strast, te ambicije, te želje koje ti imaš sa tim autom i koje si imao s tim autom i te uspomene na kada greva sa tim autom su stvarno nezamenljive na neki način. Znači, zato smo i radili i to neko snimanje od samog početka da znaš, možeš da kažeš kad smo jajaca fakovali, kad ga šelji parbo, kad je... Prvo, ja čak i ne mogu da se setim i nema šanse da se setim i zato i ne pokušavam da ne bi nekog zaboravio da se svi ljudi koji su uključeni bili u taj projekat spomenu, znaš. Zato što je prvo trajalo toliko dugo koliko je trajalo. Mislim na projekat sad ovaj finalni i možemo da se setimo, ali generalno na početak tog auta do kraja, znaš, mislim od trenutka kupovine, od trenutka probanja tog auta, da li je to dobar auto se kupi. Ja sam bio tu i ja sam ispred tog trenutka dok sam ga prekriče predao, znaš. I onda ti sve to bude, a ono između, to ti je na spomeniku na crtica.
I sad jebi ga, to su ti stvari koje se svašta se izdešavaju, znači koliko neprospavanih noći, koliko prosanjanih noći tog auta, mislim da to je, znaš... Duga priča za neki duži video. Ma to je priča za Hitchcocka, za snimanje, znači, jebi ga, to su stvari i sad jebi ga kad ljudi me pitaju, to mene uglavnom pitaju, znaš, jer ti krivo tebi, ja ne znam šta bi rekao, jer sad za auto kao auto prvo nije on ne stao tu je, znaš, nije mi sad to što kažem, da misli ga doći, nisam ga dao, da, nije taj auto izgubljen. Druga stvar, kažem ti, za auto, sam auto, za taj komad lima, gvožđe i svega toga, nije mi krivo. Taj lim, ovo ima cenu, znači to sve ima cenu. Te emocije, tvoje, vreme i uspomen i to ni za što u životu nema cenu. I onda je sad glupo, još je gore kad ti trebaš, ja sam malo što sam prodao auto, kada je pitao koliko to košta, šta ja da kažem tu? A opet treba biti realan i na situaciju i na stanju u Srbiji, na milion stvari koje utiču na to. I opet na situaciju i na ključni faktor da je to projekat auto koji nije pravilno da se naplati. Sad ti preprodavac kupi ovaj auto pa ga prepravi i mora da ga proda za više para. Taj auto nije rađen za zaradu, mislim, rađen je za sve ove stvari koje ne može se napraviti. Po mojem mišljenju da ti nisi zapravo zaradu. Na desno, to je naš... Mislim, to je neosporno, neću uopšte ni da ulazim u računicu. Nije da nije, evo, gore mnogo pečkara medalje. To hoće da kažem, to je zarada, znači zarada je to što smo uvek stigli kući, što nam uvek radilo grejanje, što mi nisu bile mokre noge. To su sve zarade toga. To se za Đuri i Ravi baš rekao svaki put. Ja sam za mene rekao. Šalim se, da, pazi. I sve to, i svi su to ljudi, pazi, faktički je društvo svih ljudi iz tog projekta čulo i znalo za taj auto. Znači, Đuri mi svi znaju za taj auto i svi znaju da je to naš auto, nebitno. Tvoji svi znaju za taj auto, moji da njih, mislim, oni su van konkurencije. Od Stoletove devojke, familija zna, mislim, koliko to ide široko i koliko taj jedan auto faktički veže sve te ljude na neki način. Ono što mi je prodao gume, što sam radio cevi za kočnicu, sad je kvačila, svi majstički koje sad je kvačila. Instalacija Žuća Kragujeva što je radio ploču, adapter sam počeo pokojnog Luke Džina, to smo zadnja priča, recimo, pazi, gdje se tog čovjeka kad se setim, vežem ga za zadnji naš posao koji je bila ta adapter ploča. Znaš ti koliko je to jače, ti nekog asociraš cijelog čoveka, cijelo njegov život i delo od toga. Toliko tome koliko to sve, znaš, i ja sam razmišljao, baš nosili smo auto prekriče i to su mi sve misle koji su mi dolazili kroz glavu kad sam prodavao taj auto, znaš, i sad nemoguće za to formirati cenu, mislim, ne postoji valuta da se to proda. Tako da ja to nisam prodao i generalno sam kompletan projekat i te ambicije bih hteo da prenesem na sljedeći projekat i da nastavimo dalje i da još puno tih emocija, još puno tih uspomena stvorimo. A jevi ga, da će to da bude žuto, crveno, plavo, da će to bude 2-0, 3-0, 4-0, 5-0, to su finese, znaš. Ja mislim da će to da bude, ajde, ne mogu da kažem kvalitetniji i bolje priče, ali svakako ćemo vidjeti to da napravimo da bude... Tako je, pazi, brate, znaš ti kad krenemo sad, ja ne znam koliko sam kilometra isekli Brusilicom po toga. A sad sve to iz početka. A sad sve to iz početka.